Pokretnik zadruge PD Dejan Dragojević jedan period nije bio u dobrim odnosima sa porodicom tokom braka sa Dalilom Dragojević. On nije komunicirao sa bratom i majkom. Međutim, kada ga je Dalila prevarila sa Filipom Carem, u realitiju Biljana i David Dragojević su pružili utehu Dejanu i primili su ga nazad u njihove živote. Dejan je sada podelio tri fotografije sa majkom, a njegov opis se rasplakao mnoge. On je uputio majici najemotivnije reči i priznao je da je shvatio svoju najveću životnu grešku. Kada se setim koliko sam maminih rođendan propustio i koliko nisam bio prisutan, osjećam se baš loše. Što više težim da imam svoje dete, sve više uviđam svoje greške i kada mi samo na um padne koliko se borila za mene kroz moje odrastanje, ne mogu da poverujem da sam u svojim najboljim godinama okrenuo leđa, napisao je Dejan pa dodao. Učila me da hodam. Čim sam prohodao i osamostalio se, postao sam samoživ. Mislio sam da sve najbolje znam, a duboko u sebi sam znao da je majka uvijek u pravu. Eto, Bog ti je dao dve smera. Izabrao sam pogrešan, ali sam vraćen na pravi smer. Smer porodice, toplog zagrlja i iskrenog osmeha. Pomoć će da duguješ. Uvek prvo izaberite porodicu, sve ostalo se nadomesti. Majka, otac, brat, sestre, baba nikad. Ovo je ništa od poklona što je zaslužila. Sve dok budem imao ja, imaće i ona, moja majka, napisao u emotivi objavi Dejan Dragojević.